Šta? Ovo moram odmah da isprobam. Ajde, baš da isprobamo ovo čudo. Da li funkcioniše? Mašina se dosta isprljala zato što sam je i koristila za sušenje. Ovo se uvek desi kada to radim. Pogledajte koliko je tu mrvica. A iznutra bi joj stvarno isto trebalo jedno lepo pranje i čišćenje. Staklo na vratima je također prljavo. Pa hajde da isprobamo ovo čudo. Prvo što je uradila jeste da je uzela 2 limuna i premazala ih Colgate pastom. Ok, ubacujemo sada ovo u mašinu. Ono što je još uradila žena jeste da je namazala i vrata pastom. Vidjet ćemo da li je ovo efikasno. U svakom slučaju nije ekonomično. Jer vi možete ovo da očistite sa sodom bikarbonom i sa sirćetom, što je mnogo jeftinije, ali ajde. Ajde da isprobamo i ovo čudo. Pokvasila sam ruku i evo razmazat ću malo ovu pastu. Bože, sačuvaj, ništa čudnije nisam radila u životu. Mogu da mažem pastu za zube na mašinu. Ajde, baš da vidim hoće li se zasijati ili sam bez veze trošila svoje vrijeme i pastu. To je stvarno prljavo kod mene. Ono što je ona uradila, koliko se ja sećam u videu, jeste da je stavila ovdje sodu bikarbonu. Ok, to mi ima smisla. Ali na kraju dolazimo opet do sode bikarbone. Šta da vam kažem, ništa bez sode i sirćeta, to uvek govorim. Najbolja sredstva za čišćenje. Sipala je sirće. Ono je zapenilo. To je ostavila i ona je sipala, čini mi se, vodu. Ne znam zašto, ja ne bih inače sipala vodu, ali ajde. Možda da ne bi ovo sirće previše grizlo ovu gumu. Sipat ću i ja vodu, ok. Zatvorit ćemo mašinu, a zatim je mašinu uključila na kratak program ispiranja. Ok, hajde da isprobamo. Iskreno ja nešto počinjem da stojim da će se ispruti uopšte ova pasta koju sam namazala. Završila mašina. Aha, kao što sam i mislila. Kao što sam i mislila, ova pasta je ostala na vratima. Imamo ostatak limuna, što sigurno nije dobro. Mašina iznutra lepo miriše, lepo sija. To je stvarno ok. Znači, nemojte da isprobavate. Ako nađete još neki dobar video snimak koji je tako eto popularan, a želite da ja isprobam umjesto vas, pa šaljite mi na Instagram uradi sama ideje, pa ću ja to pogledati i ako mi se dopadne usnimiti i isprobati umjesto vas da vi ne morate. Ok, sad kada sam obrisala, ovo staklo stvarno izgleda lepo. Jedna zanimljiva stvar se desila, a to je da je ovaj limun pokupio ove dlake, odnosno ostatke tkanine koje ostaju tokom sušenja, pošto je ova mašina kombinovana pa i suši. U svakom slučaju nisam oduševljena i neću ovo praktikovati. Držat ću se ja stare dobre sode bikarbone i sirćeta. A dragi moji, ako vi želite da zaista očistite mašinu kako treba, možete pogledati jedan od ova 2 videa. Jao, vidi, ovo sad moram da skupljam ove ostatke limuna, mislim, stvarno super. Nadam se da će nekom biti ovo od pomoći, možda neko video ovaj video pa je želeo da isproba, pa nemojte da isprobavate jer ovo nema veze s mozgom. Znači jedina dobra stvar jeste što ovo zaista divno miriše, ali mislim da limun može da se upotrebi za čišćenje, ali na neki potpuno drugačiji način, ne na ovaj. Puno vas pozdravljam i želim sve najbolje. Ćao!